Posebno ljudi dobrodošli u novim na mom kanalu. Danas igramo online headball. Igrat ćemo headball, to sam već rekao, igrat ćemo jedan, koliko imam golda. Tu stisnu se. Ajde daćemo malo još golda da dobijemo. Sad, znači imali smo, ajde još ćemo dati. I igrat ćemo onaj, mislim da znate, season, onaj zadnji tamo, fantastike, da, taj ćemo igrati. Idemo po 250k ako pobjedimo, možemo mi to vidjeti. Pa mi ne dam nekog teškog protivnika, pa da ne bude malo lakše igrat, ali mislim da će mi dati teško, pošto samo teški imaju 150.000, ja nisam baš težak. Zašto neće? Ne znam ni ja zašto neće, ajde izaći ćemo. Ajmo onda ovi tu mi kući u Championship, to nije godinu para. Ja sam 55, evo ga, u Ribéry ima. No way. To ćemo uzeti, evo ga. Dobio sam 15 onih friza igrača, pa to sam samo uzimam. Kad je stavim na kraju. Yes. Ne tu, majmune. Ajde, može tu, ajde. Ako pobjedimo imamo 200 i nešto tisuća. Ja skupljam za nekog igrača ili da. Vi mi recite u komentare da li da nabrijem igrača ovoga ovdje ili da... Ne, fuck, mobizen ili da kupim igrača. Znam da neću napisati. Ja vidi, on to radi. Daj, uđi gol više. Pička jedna, nekazana. Od ja vodim. Što je za pohvalu. Ide gol, daj se povećaj više. Ciba! Bravo. Bej. Kako njega nije zaledio sama na golu? Evo ja ću ga zalediti. Tako. Sad nemam se dismeta mobizen. Da, sada smo pokupili 100.000. Ovo je naša pobjeda 100%. Pa to ćemo završiti klip. Nemam baš puno memorije na mobitelu. I oprostite što nije bilo onog Clash Royale što sam rekao, ja sam već igrao. I imao sam samo 6 pobjeda od 9, tako da nisam uspio. A ne... Zašto neće, evo ga. Exit, jes, video exit. Ajde više i... Dobro, znam da je moje... Evo ga, 206.000. Idemo tektirati, opa, Ronaldo. Opa, Messi, Neymar, opa. To je to od ovog videa, se nadam da vas sviđa, ako je ostavite like, share i subscribe. Sljedećeg klipa, veliki pozdrav za sve vas.